sitne duše mamimo mi, kada volju nam ruše jezici zli. Sada zabavno je, ali doći će čas kad nema nade za vas. Misliš, konačno je došlo na red osvajanje kopna? Ali gospodaru Gajde, šta će ti uopšte to staro i prljavo mesto? Učinit ću ga mojim iz jednog razloga, veoma važnog. A smemo li da znamo šta ti je to toliko važno, gospodaru Gajde? Mogu li da pitam, da li je to neko po imenu Sara, gospodaru? Duže,